Bio je jedan genije tamo, glumio mangupa, pa su rekli kako se desilo ne znam šta. Pa razbio staklo i sebe povredio. Pa smo morali da mu pomažemo. Evo, umirem. Treba mi u bolnicu da idem sad otprilike. Nikomu ništa uradio nije, sebe povredio. Rešio da se obračuna sa staklom, golim rukama. I nastradao. Izgleda sam siseko. Nema mi daješ nikakve maramice, imam maramicu. Imam bre maramicu, ništa strašno. Da vam kažem, to pokazuje sa kakvim siledžijama, s kakvim nasilnicima imamo posla, sa ljudima koji ne treba mi ništa, bre, hvala vam. Ali verujem da će taj što samo povredio morati da plati odštetu gradu Kraljevu za to, ne što se samo povredio, nego što je povredio staklo. Jer to nemaš pravo da povrediš staklo. Sebe možda povrediš koliko hoćeš, a staklo i ono što je narod platio i ono što je državna imovina, to nemaš pravo da